Posle velikog uspeha pilot projekta Zdravstveno vaspitanje o reproduktivnom zdravlju, koji je Pokrajinski sekretarijat za sport i omladinu u saradnji sa Institutom za javno zdravlje Vojvodine sprovodio tokom prošle godine u 10 vojvođanskih škola, resorni sekretarijat je juna ove godine raspisao poseban konkurs za realizaciju tog projekta. Jedna od 66 škola u Vojvodini koja je odobren ovaj projekat je i Subotička politehnička škola. Što se škole tiče, za nju je ovakva obuka, ovakva nastava od velikog značaja. Mi smo složena škola sa velikim brojem učenika, to su deca u uzrastu kada se sa problemima i rizicima vezanim za zdravlje i reproduktivno zdravlje oni suočavaju. Iz tih razloga smatrali smo da je opravdano, da je važno da se u ovakav projekat uključimo i evo projekat je prošao, uspeli smo i od 1. septembra naši đaci, naši profesori će raditi na ovoj obuci. Program koji je pre dve godine sastavio tim ginekologa, urologa, epidemiologa, doktora socijalne medicine, psihologa i omladinskih radnika namenjen je učenicima drugog razreda. U Politehničkoj školi ove van nastavne aktivnosti vodit će profesori fizičkog vaspitanja. Ovaj program je usmeren na adolescente, jeli, u tom periodu adolescencije. Adolescenti eksperimentišu sa raznim stvarima, stupaju u međusobno bliske odnose, tako da je ovo veoma važno da ih na pravilan način usmerimo i da im skrenemo pažnju na zaštitu i na dobrovoljnost ulazaka u seksualne odnose. Obuka edukatora u Institutu za javno zdravlje Vojvodine počinje već sledeće nedelje, a očekuje se da bi đaci prve radionice mogli imati sredinom septembra. Projekat će biti sproveden kroz 14 van nastavnih radionica.